od poslodavca. Što nema šanse. Šta reći? Znači, nema, ne vredi. Aj sad vi meni kažete, zamislite, vi postavljate pitanja. Ako konstantno imate jednu glavu moža koja riče pored vas. Nemo ti šanse da kažeš. Ti od poslodavca, da, nije sramota bilo šta da kažeš. Šta ja da kažem? Ti samo možeš u fizičkom internetu da priči. Koje je pozitivno ponašanje? Koje je pozitivno ponašanje? Kradeš od poslodavca. Ja samo da kažem, izvini Jelena, izvini Miljane, da kada smo rekli da se uzdržite od družnih reči, Miljane, mislili smo i na uvrede. A nadam se da će u ostatku, u daljem toku ove večeri, da neće biti tih ružnih reči i vređanja, Miljane, i vređanja za drugara, zbog toga što je evo otkucala ponoć, ja vam želim srećan Božić svima vama koji slavite, želim srećan Božić svim gledalcima, da ga provedu u miru, zdravlju, blagostanju i želim vam sve najlepše. Tako da hajdemo bar na Božić. Bez ružnih reči, bez vređenja. Sonja, ti bude ova godina. Kako poželiš. Živkovice, isto se radi. Pa divno, braj, to volimo da vidimo. Hristo se rodi svima koji slavite.